Dobro jutro, dobar dan, dobro veče, dragi moji prijatelji. Ovde je vaš domaćin Filmadžija. Da, tako je, dobrodošli na moj kanal. Kao što sam i rekao u prošloj epizodi, pokušat ću da svoj kanal nekako podelim, da ga razgradim, da tako kažem, na 5 različitih tema. Mislim, jedna je tema u pitanju film, jel? Ali 5 različitih slojeva te teme. Pa ovo je jedna od tih, kao što sam i rekao, u pitanju su vesti. Da, tako, odlučio sam da postavim tu jednu posebnu tematiku što se tiče filmova, vesti, da, hteo bih da pričam o tome šta se dešava u svetu filma, da vam dam neke novosti, verovatno o vašim omiljenim glumcima uz koje ste verovatno odrasli ili čije ste filmove gledali, ili čak šta više obožavate te glumce i uživate u njihovim dostignućima, jeli, i tim filmovima koje su oni napravili. Pa ostanite sa mnom do kraja, jer na kraju ćete čuti da, nažalost, neki od tih glumaca više nisu sa nama, neki se veoma bore za život. Ono prvo sa čime ja želim da krenem, to jest da počnem, jeste serija The Boys. Da, tako je, serija The Boys, nadam se da ste gledali, završili su novu sezonu, 6. sezonu i poslednju sezonu serije The Boys. Da, to je ona priča gde superheroji u stvari uopšte nisu super, nego su zli i tako dalje. Verujem da ste gledali seriju, ako niste, preporučujem, veoma zabavno štivo. O čemu se radi što se tiče te serije? Pa, ta serija je dosta, da kažem, porasla i dosta se razvila u toku ovih 6 sezona. Tako da The Boys su snimili zadnju sezonu, više ih neće biti, međutim izlazi nova serija koja ima veze sa tom serijom The Boys, Vote Rising, ili ti Vote uzdizanje. Kako je jednostavno ta firma Vote, koju mi vidimo da se spominje kroz celu seriju The Boys, i ima veze sa super herojima, to je sa ljudima koji imaju super moći, jer oni su ih stvorili uz pomoć eksperimenata. Kako je u stvari ta firma nastala, ako su bili prvi koji su u stvari počeli da postaju ti neki super heroji, da tako kažem, i tako dalje. Ono što je jako zanimljivo, seriju će da vodi Jensen Ackles. Jensen Ackles je inače jedan od vodećih glumaca serije Supernatural, prebrutalna serija. Ako niste gledali, obavezno da gledate, jer ne znam koliko ima, 12 sezona, ja sam negde kod 6. stao. U svakom slučaju, preporučujem seriju The Boys, seriju The Vote Rising, ili ti uzdizanje vota, i uz to dobili smo još 2 nove serije koje imaju veze sa The Boys. Znači, neko je napravio jednostavno univerzum i sve te neke posebne priče ovih glavnih ljudi iz The Vote, koji su stvorili superheroje, i onda to se raširilo dosta, producenci su to jako dobro napravili. Ono što je jako zanimljivo i interesantno jeste sve te priče koje vi možete gledati u tim serijama koje ću ja sada da imenujem, možete u stvari da pronađete i u stripovima. Da, tako je. Ovi heroji ili ti super zlikovci ili kako već dolaze iz kuće DC. Tako je. DC je inače stvorio Batmana, Supermana, The Flash i tako dalje. Ovo su neki manje poznati likovi koji u stvari nemaju veze sa Supermanom i svim tim superherojima. Ovo je univerzum za sebe. Šta bi bilo kad bi bilo, jel? Pa moram vam reći i preporučiti da odgledate sve te epizode, sve te serije, kao što sam rekao, The Boys. Zatim imamo Generation 5 ili ti generacija 5. To su neki klinci koji su na koledžu, studenti koji imaju moći i tako dalje.
nisam gledao, ali čim je izašla sezona druga, verujem da je stvarno nešto interesantno. Na trećem mjestu, kao što sam rekao, The Vote Rising, to će tek izaći, to će tek biti nešto šta, ne znam, ni ja ne mogu da vam kažem, ali Jensen Ackles je stvarno dobar glumac, bio je u trci za Batmana, nažalost nije dobio ulogu. I četvrta serija koja izlazi u ovom univerzumu je The Boys Mexico. Znači, dešavanje u Meksiku, kako su Meksikanci verovatno stvarali svoje superheroje, jeli, tako dalje, tako dalje. Meni će to baš da zanima, mislim, meni je to baš ono interesantno i tako da ću da odgledam tu Meksiko epizodicu, to je serijal. I da, to je ono što se tiče The Boysa i univerzuma, a sada idemo dalje, a to je svet filma. Da, tako je, svet filma, na mom kanalu se više priča o filmovima nego o serijama, mada krenut ćemo i sa serijama polako, samo ne u ovoj epizodi. Priprema se jedan veliki restart. U pitanju je jedna dobro poznata franšiza koja je stvarno uradila svoj posao kada su u pitanju dobri glumci i to komičari, ali ne samo to, nego kada su u pitanju noćni čuvari muzeja. Da, tako je. U pitanju je reboot franšize Noć u muzeju ili ti Luda noć u muzeju, kako god. U svakom slučaju odlučili su da naprave sve ponovo ispočetka sa novim glumcima, znači totalno drugačija priča, ali dešavanje je isto, znači čuvar u noćnom muzeju, sve to življava u tom nekom trenutku, bla bla bla, on je tu i tako dalje, uči kako da diriguje sa svim tim voštanim figuricama, ne znam ni ja šta već sve tu ima. Tako da ja se veoma radujem tome, pogotovo što je moj posao mnogo sličan tome. Tako da nadam se da će ovo uraditi kako treba. Mnogo mi je žao što nikako nećemo videti barem malo Robin Williamsa koji je preminuo, nažalost, nije više među nama. Mnogo dobar komičar, dobar glumac, jedna dobra duša. Mogao bi da se prisjetim i da odgledam ponovo sva 3 dela. Mislim, ljudi, ako i vi to uradite, uživat ćete definitivno. Nikakva greška tu. Imam za vas još jednu vest iz sveta filma, mislim ne još jednu, ali ova jedna je malo bitnija. Opet u pitanju 6. deo filma Pirati sa Kariba, da, tako je, već se snima uveliko, ali o čemu se radi? Imam jednu lošu vest. Loša vest je da Johnny Depp, bit će u filmu, da, Johnny Depp će opet glumiti Jack Sparrow, onog ludog pirata i kapetana Crnog bisera, ali u jako maloj minutaži filma. On će biti potpora ili ti podrška glavnim glumcima. Šta to znači? Znači da će njegov lik imati jako malu minutažu i neće biti u nekom glavnom svetlu, neće biti jako bitan za film, ali ja mislim da će to biti uvod u neki 7. deo gde će on jednostavno da eksplodira, mislim, taj lik Jack Sparrow, o tome se radi. Ali mi je jako drago što ću vidjeti ponovo Johnny Deppa u ulozi Jack Sparrowa, jer mislim da to je, znači, ljudi, jedna od njegovih boljih uloga, a sve što Johnny Depp uradi bude prebrutalno. A sada, kao što sam i obećao, u pitanju su vesti, jel tako, i nećemo pričati samo o filmovima, nego samim glumcima. Ne znam da li ste znali, ali Tom Cruise je jedan od najplaćenijih glumaca na ovom svetu u Hollywoodu, a da nije glumio u bilo kom Marvel filmu. Da, on je jedan od najplaćenijih glumaca na ovom svetu koji nije glumio u Marvel filmu. Vidjet ćete listu tu negde ili tu.
Da, stavit ćemo listu na ovu stranu, pa ćete moći da vidite, tu tačno piše koliko novaca je zaradio i ko je najplaćeniji, i na toj listi se nalazi Tom Cruise, svi ostali su već bili u Marvel filmovima. Sad, za kraj, kao što sam i obećao, malo tužne vesti, jel? Ne znam da li ste čuli, ali Morgan Freeman je napunio 88 godina. Nažalost, Morgan Freeman je teško bolestan. U pitanju je hronična bol, gubitak pamćenja i insomnija, i on umire u agoniji, stvarno. Čovek se izgleda mnogo muči. Verujem da će oni to rešiti nekom injekcijom, pošto on ima toliko para da to može da se uradi, jel? Iako je to zabranjeno u Americi, mislim, da, verujem. Čovek koji je snimio prebrutalne filmove. Ja vam preporučujem da odgledate njegove filmove, jer to sve šta je on snimio u Paukovoj mreži, film 7 sa Brad Pittom ili znači bilo koji thriller da gledate, njegov je prebrutalan. Da ne spominjem da je svoj glas posudio u snimanju mnogih dokumentaraca. Prebrutalan glumac, stvarno prebrutalan glumac, i stvarno će mi biti žao da izgubimo tako jednog vrsnog glumca koji je, znači, ovom svetu dao jako dobre klasike. Sad, kad smo već na toj temi, da vas obavestim, izgubili smo ove godine 2 jaka glumca. U pitanju je glumac Michael Madsen, Kill Bill, ne znam da li ste gledali, verujem da jeste, Kill Bill Volume 1, Volume 2, prebrutalan film. Da, to je onaj lik koji se predstavlja kao neki kauboj, jako dobar glumac, znači mnogo dobar glumac. Gledajte nekoliko njegovih filmova, stalno je glumio zlikovca, to mu je baš ležalo, ali stvarno dobar glumac. Ja sam uživao u sve jednom njegovom filmu i njegovoj ulozi, gledajući ga na velikom ili malom platnu, nebitno. Zatim, glumac koji je preminuo skoro, pre nekoliko dana, ili ti biše nedelju dana, devojke su verovatno plakale, ili ti te već starije žene koje su u godinama, 40 ili mojih godina 30 i nešto. U pitanju je glumac Julian McMahon. Nadam se da sam dobro izgovorio njegovo ime. Pitate se gde je on glumio i koji su njegovi filmovi? Pa on je glumio Dr. Dooma u Fantastičnoj četvorci, da, u onim starim filmovima. Inače, sad imamo novog Dr. Dooma, ali mi je mnogo žao što ga nećemo videti u toj nekoj verziji. Možda budu uradili nešto kompjuterski, ko zna, ali njegova poznatija uloga od te je u Charmed seriji, da, tako je, one veštice, one 3 sestre. On je glumio Baltazara, ako se ne varam, ili kako se već zove, onaj demon, ili tako, koji se zaljubio u jednu od onih veštica i posle postaje kao dobar. Žao mi je, on isto bio jako vrsan glumac, imao je stvarno dobre stvari, talenat, šta da vam kažem. To je to, ali godina još nije gotova, nadamo se nekim boljim stvarima. Hvala vam što ste bili sa mnom i ostavite, molim vas, vaš komentar dole, šta vi mislite o ovim epizodama, da li vam se uopšte sviđa i da li ima smisla ovako nešto praviti za vas, gde vi dobijate neke vesti koje su bitne ili nebitne za svet filma ili za vas jednostavno. Mada mislim da je u pitanju zabava, a ne toliko koliko vi informacija možete da pokupite iz ovakvih epizoda, jel? Mada informativno mislim da i nije loše. Eto, recimo, neki glumci koji su preminuli, ja vam dam neke serije, filmove koje možete da odgledate pa da se prisetite ili jednostavno da upoznate te glumce ili te neke njihove likove koji su oni glumili godinama, jel? Nadam se da će vam u tom smislu pomoći, a što se tiče ostalih stvari, bacite subscribe, bacite like, zahvaljujem se puno, vaš filmadžije, da ste mi živi i zdravi i vidimo se, ćao!